Dan škole jeste prilika da se sumira školska godina koja se bliži kraju i da učenici kroz program koji su pripremili sa svojim učiteljima na kreativan način prikažu i pokažu svoje znanje i sposobnosti. Kakav ste program spremili za dan škole? Ples i malo ćemo da pevamo i da sviramo. Od kad sviraš u autu i da li je to teško? Nije teško, počeo sam i od trećeg razreda. Učenici zajedno sa svojim nastavnicima su ovaj program pripremali nekoliko, možemo slobodno reći, meseci. Neki učenici koji svoje tačke ovde imaju učestvuju redovno, da li na nekim smotrama kao što su recitatori, kao što su folklorni ansambli itd. Tako da se tokom cele školske godine priprema ovaj program. A šta to znači za školu? Pa to ovo nam je neka završna priredba. Mi je zato i obeležavamo tokom maja, još pre juna kada nam dolaze završni ispiti, imamo jako puno obaveza. Jednostavno da se malo zabavimo, da se pozdravimo sa našim roditeljima, sa gostima, sa predstavnicima lokalne samouprave i institucije u Staroj Pazovi i da im se zahvalimo na svoj pomoći koju smo tokom te školske godine imali. Direktor škole Janko Čmelik iz Stare Pazove Janko Havran je dodao da je lako biti na čelu ove obrazovne ustanove koju podržava lokalna samouprava i ostale institucije za šta su im uručene zahvalnice. U ime opštine Stara Pazova zahvalnicu je preuzeo Željko Šolaja, načelnik odeljenja za društvene delatnosti, a direktor Havran je istu za svesrdnu pomoć i podršku uručio i Ljubuški Lakatoš, narodnoj poslanici i Rotari klubu Stara Pazova, za šta se zahvalio predsjednik dr. Feđa Netjasov. Umetničko-muzički program je bio u znaku pesme, plesa, recitacija i pozorišnih igara.